želi da se našminka za svoju lepu priliku i ima negde delimično ideje. Moja prva 3 minuta kada neko dođe, nepoznat je, antipatičan mi je u prvi mah, moja prva 3 minuta se odnose na to da je pogledam u celosti lice kako izgleda i da, što bi rekli, iskasapim i uzduž i popreko, jer su mi neke osnovne karakteristike na njenom licu važne šta ću od nje uraditi u narednom periodu. To ću pokazati kada počnem sa modelom. Druga, jako važna stvar jeste da pitam šta ona želi od mene. Daćemo primer da je to 7 sati ujutru, proteklih 12 godina, kada počinjem prvu ženu koju sređujem za komercijalne slike. Kako izgleda prvi susret sa tom nekom ženom koja se sređuje za neku priliku? Dobro jutro, kako želite? Ona kaže, želim jako, mislim, prirodno, ja puder ne koristim, samo tonirane kreme, znači onako skroz prirodno. I kažem, okej, tada kad mi ona kaže prirodno, meni se receptori otvaraju, pogledam ko sedi na stolici, sedi prosečna žena, prosečnih godina, sa viškom kilograma, neizdepiliranim nausnicima ili pogrešno izdepiliranim, asimetričnim obravama, jednim okom koje je malo zatvorenije od drugog, veštačkim trepavicama, retko lepom kosom, viškom kilograma, malo saboreje, neke crvenila na obrazima i meni se to sad već sigurno kao i vama ne poklapa sa onim što sam prvo rekao. Ona želi da izgleda prirodno i ne koristi puder. Ja kažem, srce u redu, idemo dalje. Sledeće pitanje svakako ide, pošto mi je to nejasno, ja kažem, a da li vi možda ste nešto videli, na što ste se ugledali i kako iz vaše provizure delujem? Da, ja imam slike, ja sam skidala i sa vašeg profila i ja čuvam i sa raznih profila vadi folder od 30 fotografija i to su sledeće žene. Jennifer Lopez, nastup Caesar Palace pre 2 godine, Kim Kardashian, Met Gala, najjači mogući make-up, Ceca, nastup na Ušću, Ilva sa krštenja svog deteta, sve te slike u prvi mah koji su iz fotova, to da ne pričam. Ja kažem, da, divno, odabrali ste baš to što vam odgovara. Da li ipak želite da istaknete oči ili usta? Ona se na to nadovezuje i naravno kaže, da, ja želim istaknute oči, to je što veće trepavice, znači crne, mislim jake mi se trepavice, prirodne ne koristim, znači morate da mi to istaknete, tu liniju oka, voljela bi crno, da ima prelaz od crnog onako na brown, nek se krajne završavaju na brown i na kajsiju, znači ali ipak nek bude jako tamno. Hoću puna usta, hoću velika usta, mislim najveća, stavite mi baš velika usta. Moja prva reakcija jeste da je zategnem pesnicom. To je prvo što bi radio. Pošto fizički ne mogu da se obračunavam prvi dan kad dođe, ja u tom slučaju kažem, lepotkice, samo se opustite. Okrećem je od ogledala i krećem da mažem. To se kod nas kaže maže, ako nekih ljudi malteriše. I to traje punih sat. U zavisnosti od toga koliko je lepa ili manje lepa, ume da traje do sat i pol. Ali, kada su ekstremno ružne žene u pitanju, a to su uglavnom one fotografije kada vi pišete one fantastične komentare ispod, možda ne vi, lako je tebi, šminkaš samo lepe, idiote, ova slika, ovo, ne, malo šminke, mani se malo šminke, šminke nešto drugo. Baš ta žena koja vam dela potpuno prirodno, se šminkala sat i po vremena, ima 260 proizvoda na sebi u 6 slojeva, samo je završnica, tako je važno. Šta se desi kad ja završim to šminkanje? Kažem, ja možete sada se pogledate. Ona staje ispred ogledala i kaže, da, svaka vam čast, to sam htjela, ništa, fantastično. I kažem, pa ja bih vas opet udario pesnicom. Zahvalim se, pozdravim, ona odlazi fantastična, zadovoljna, kezi se ceo dan i predstavu nema šta je se desilo. Znači, ja sam osobu koju ne poznajem, prvi put sam video, saslušao, potpuno izignorisao. Apsolutno sve te stvari koje priča, koje su uglavnom prvi put kad dođe kod vas teške nebuloze, zaboravio i sada je taj period kada
profesionalac nastupi i šta treba da postigne? Najlepšu verziju žene tog dana. Šta god ona tražila, kakve god strahove imala, kako god izgledala, da li je krivostrana, ovakva, više kilograma, manje, promena na koži, ona mora da izađe fantastična i sa najlepšom verzijom svoje glave, koja nikada ne zavisi od nje, nego zavisi od vas. Ja stavljam veto na bilo koju želju bilo kog svog klijenta, jer ipak ste vi došli kod mene. I takođe stavljam veto na sve vaše želje i sve to kako vi doživljavate posao. Ja ga doživljam na potpuno drugi način i kada dođete kod mene prvi put, ja radim onako kako ja mislim da treba, jer ste došli po moju uslugu. Kada pevate koncert u Sava centru, ja ne izrečem želje koju ćete pesmu prvo dotovati, nego se čekam, pa ako mi se dopadne prva, ja ostanem do kraja. Ako mi se ne dopadne prve 3, ja bežim posle prvog bloka. Znači, moja odluka je kako ćete vi da izgledate kada dođete, kao što je i moja odluka kako će ovaj program danas da teče, a on pre svega negde treba da bude baziran na tome, odnosno prvo ću reći, dosta je pitanja bilo kao koliko ćete lukova imati na masterclassu. Neću ni jedan. Samo ću da pričam 3 sata i pričat ću sve dok potpuno na mikronivou ovih 800 ljudi koji ovde ne promenim svest, bar vama, o tome šta je šminka i na koji način trebate da je radite. Onaj ko dođe sa fotografijom ili vi koji sedite kući pokušavate da sprovedete Jennifer Lopez u polumraku, u kupatilu, nabacivajući to i kao ja sam ta, to nije. Znači, vi morate, kao i ja, kao i profesionalac koji vas šminka kao bilo ko, da proceni šta su vaše prirodne karakteristike i koji je vaš maksimum. A sve ostalo, lukovi, 1, 2, 3, 4, 5 koje vi nazivate, su samo stvar vašeg ličnog ukusa ili vašeg ličnog neukusa. Ja se uvek odnosim na vaš lični ukus kao i na moj, i moj zadatak je čak i kada je neko sa malo problematičnim željama da ga urazumim i postignem tu najlepšu verziju njegove glave, što je naš jedini, a i vaš zadatak. Žene ne dolaze na šminkanje samo iz vizure da ona mora da lepo se našminka i ona, eto, došla je. Pogotovo muškarci, oni to zamišljaju da, eto, šminkanje traje sat vremena i vi ste sad tu došle, malo ste se zadržale, šta si bila, ali te namazao, kako izgleda, što si platila, Bože gospode. Znači, to je sad takva nekakva konotacija. Žene dolaze iz više razloga na šminkanje. Navešću samo nekoliko kako bi vam otvorio uopšte svest ko uopšte sedi ispred vas. Prvi negde razlog, govorit ću o meni, zbog čega bi žena došla na šminkanje, jeste da je ona zaista čula o meni dosta, jer se dosta piše, dosta me gleda, pratilaca koliko hoćeš, pevačica koliko želite. To je negde taj upliv moj u publiku dobar i vi ćete saznati za mene, hteli ne hteli, čak i muškarci znaju ko sam. To je, ajde da kažem, prva odluka zbog čega se ona opredelila za mene. Imate žene koje na događaj idu da se nekom dopadnu. Pa tamo je. Budući muž, budući dečko, budući poslodavac, budući šta god buduće, one dolaze, mislim, da pršte. Ja kažem, dobro, prštaće. Kad završim, to je još veći iskućenje, ona nema predstavu gde je pošla i došla, odlazi. Odmah se nadovezujem nakon toga i imamo žene koje idu na neki događaj da se nekom svete. Pa je na događaju bivši dečko, bivši muž, bivši ovaj, bivši onaj, one odlaze i još muđe od ovih i očekuju da ja idem za njima i bacam latice cveća, prostre crveni tepih i ja sam taj koji će još atmosferu da daje. Naravno, i to je živa istina. Ako ste površno pristupili šminkanju, grdno ste se zeznali. U prilog ovome što sam sve ispričao, ide to da šminkanje zaista nije rutinska stvar. 70% ljudi koji šminkaju se tako ponašaju. Znači, vi dođete, one vas nakreće, ako su se probudili rano, niste im ni na mapi, a kamo na stolici šminkarskoj,
Našminkali se gde idete, nije važno kako izgledate, nije važno šta ćete obući, nije važno, nije ništa važno, važno je da na vas završila i poslala. Vremena čupaju posao dok ne završim, ali negdje kad završim imaju mnogo manje vremena da to obrađuju, sređuju i puštaju vetar. Do izdevnosti. Kad našminkate 22.000 žena, u svako doba dana, u svakoj prilici i na svakom mestu, vi možete da kažete da ste naučili da šminkate. Je li jasno? I svakako da kažem još jedna stvar prema što počnem. Ne vezujem se za kozmetičke proizvode. Kozmetički proizvod ne šminka, kao što ne šminka ni šminker koji je fantastično nabiflao sve kozmetičke proizvode i kupio tonu svega što postoji na svetu da šminka. Kozmetički proizvod je samo sredstvo. Vi šminkate vaše ruke i vaš šminkerski ukus. Znači, kozmetički proizvod može da bude i neki jestivi proizvod koji ćete vi apsolutno lepo utrljati na lice i postići neku atmosferu. Znači, ja ću da predlažem proizvode, ali to je ono zašto se nemojte vezati u potpunosti, dajte slobodu, probajte proizvode i pravite alternativu. Podjednako vam mogu pomoći i ekstremno skupi i ekstremno jeftini proizvodi i suprotno toga odmoći ako ne znate šta ćete s njima da radite. Znači, savjetujem vas da ono što od mene može da znači jeste način na koji se ophodim prema licu, dužina tapkanja, način na koji nanosim te određene stvari na lice, koliko toga stavim, a ništa se na kraju ne vidi. Apsolutno to su stvari koje bi ja da sam na vašem mestu ovde gledao. Uvek se fokusiram na lepo i to je moj fokus do kraja šminkanja. Da od najlepših stvari na licu izvučem maksimum. Sve ostalo će da prati. Tako i prilikom šminkanja prvo nanosim svetle boje i njih utapkavam, a onda ću da se orijentišem na senčenje lica i na sužavanje, skraćenje svega onoga što ne želim da se vidi. Primjer nekog venčanja ujutru, ja našminkam mladu, za nekog drugog dođe neko drugi. Ja sam došao u 15 do 7 i počeo u 5 do 7. Druga šminkerka je došla u 7:30, ja sam završio u 8:05, ona je završila u 15 do 8, znači je šminkala 20 minuta. Srećno, divno i otišla i ova žena ovako dolazi i kaže kako vam ja izgledam? Odlično. Samo produžite dalje. Poenta je da mora da izgleda dobro i da mora da dobije tu najlepšu glavu, jer u suprotnom nismo u 21. veku, ostali smo u 18. Znači, svetski trend po pitanju mene jeste čista kosa i zdravo negovano lice koje je našminkano. Ima divnih kolega, hvala dragom Bogu, koji rade fantastično i mnogo mi se dopada i sad ću ponaosob sad kad sam ispao iz ove gužve da napišem poruku, dopada mi se tvoj rad, jer to nikad nisam stigao, zato što su shvatili šminku na način, mnogo su mlađi od mene, a shvatili šminku na isti način na koji sam je ja shvatio. Znači, poštuju prirodne crte lica jedne žene, trude se da od toga izvuku maksimum i da je učine svežom, zdravom, jedrom, naspavanom, odmornom, stilski usklađenom uz kosu, garderobu i sve ostalo i pre svega i kad se pogleda ogledalo srećna. Znači, to nam je tema ovoga što ja danas pričam, kao i svega drugog. Uz dužno poštovanje svima koji se travestiraju, senče, luduju, za sve nas ima podjednako klijenata. Ja se obraćam ovima koji imaju normalno rezon po pitanju šminke, ne žele da im šminkanjem promenim ni lični opis, ni bilo koji životni problem. Znači, odnosim se samo na fantastično lice. Ja se slažem. I sa njom ću isančiti ceo kapak i potpuno dati taj oblik, odnosno samo osnovnu konturu oku koja se na kraju apsolutno i zasigurno neće ni videti. Dunja, da li ti se dopada?
da ne gubim vreme. Toliko toga želim da pričam i da vam pokažem i da kažem da je stvarno šteta da radim i drugu stranu. Samo molim vas nemojte da ćutite jer čupat ću vas za kosu i progovorite. Spremim i auru, eyeliner, bravo. Pogodi po simetriju, mora da gleda ka meni. Dobro, ovo je malo ide na gore, mi ćemo da spustimo još. Kada nesem crnu boju unutar oka, ja se trudim da je osiguram. Nanosim na celu površinu usana. Ono što kod mene svakako nikada nećete vidjeti jesu te drastične crte. Ja nemam crtu ispod bronzera, znači ona je mekana i stapa se sa licem, takođe ni sa druge strane. Nemam liniju koja graniči nos, znači i to je ublendirano. Nemam liniju na očima, znači one se završavaju bezgranično i u prostor. Uvek mogu da osiguram i ovaj deo, jer je ovo takođe jedna fina tekstura. Poenta je da uopšte na licu ne osjećam težinu, uopšte ne osjećam da mi lice ugušeno. Nije to strašno. I kažem, poenta uopšte šminkanja i ovo je, inače čest spada u profesionalnu šminku koja može trajati satima. Kažem vam, ne osjećam se da nosim težinu neku na licu, kao da nemam ništa na licu, zaista. Evo, vi svedoci ste da sve vreme se. Ono što meni svakako kod šminke jeste važno, a to je ta personalizovana varijanta u odnosu na njeno lice. Znači, to je nešto što je moj cilj kada šminkam, da prosto to stoji da nije ona model za nošenje šminke, nego je prosto to nešto što je, ajde kažem, to najljepša verzija njenog lica u ovom trenutku. Tako da, što se nje same tiče, ja i ne bi ništa dodao, jer se ona meni dopada posljednjih 10 godina ovakva, pa i večeras. Ovo je svakako, da kažem, moj predlog, jedan od predloga, ali je bio kompleksan i išao je od najjednostavnijih i najsvetlijih varijanti do ove konačne, koja je kompaktna, jaka, možda nekom i scenska, nekom prejaka.